Stvarno, Marko, pa kaži sad to što su da, ti rekli. Da, to što kažeš, tako uvijaš sad nešto u papir, pa, da. Zaista da tu postoji. Da su ti ukrali piće, ali ne znam ja šta, okay. Mislim. Jasno je, veoma okay, pa, jasno. Nisam htio da širim priču bez veze, mislim, ne, sve ono što sam izneo danas za stolom. Sve ono što sam danas za stolom rekao, to su moji, to su činjenice zbog čega mislim da ste stvarno uzeli, znači, moje piće, znači, Ja jesam uzela Marko. Niko nije imao namjeru tebi nešto da ukrade, niti da od tebe otuđi, da ti oduzme. Jednostavno, devojka išla, i pritom ja nisam bio tu. Ona je išla ovako i nosila te dve čaše. Jel su obe bile njegove ili jedna bila? Ne, jedna je bila moja. Jedna naša, jedna i njegova. Išla ovako sa te dve čaše, došla do mene. I ti si i rekla, to evo ti malo, i tad je Marko došao i tako odrego kako odrego. Znači, devojka je pokupila to na tom stolu, pritom milion puta su, da, milion puta, evo sada ne, sad ja, meni su, mogu samo ja gocu kažem, milion puta su meni uzimali i hranu, to su mi i drugari jeli hranu, nisam im zamerio, naravno da im neću zameriti, milion puta su uzeli čaša, eto i juče je baš bio primjer da je cijela čaša piva popijeno, krenuo su se otiš kupio novo pivo i to je to, znači jednostavno pokupila je tako, mnogi su ovdje tako pokupljene žene, sad nas da opravdavam, ali mnogi kad ostane i meni i svima pokupi, popije šta ima, pritom kažem da li ti opravdavaš, sebi, automatski opravdavaš to što ste vi uradili, što je to dokazano? Ne, da li ti je vratila i što je njeno piće? Samo nešto ti da pitam, jer tebi to piće popijeno? Ne, meni je nebitno, meni je bitan taj čin što ste vi to uradili, meni koji sam vas poštovao. A nije tebi niko, Marko, ti ne shvataš, razumeš, nije tebi, ja kažem, to meni što sam objasnio malo prije. To ste vi meni uradili. Nije Teodora išla krala piva koji je ostavio čašu sa strani kao, sad ću ja da idem da ukradem, nije uopšte bilo to. Jednostavno, na kraju krajeva i ti si mogao da uzmeš i da razmisliš, čekaj, stani, 6 mjeseci smo ovdje, aj, poštujem ih, popili smo, uzmeš, kažeš, evo ti idi pi, vrate, pritom si imao i pare i sve, pričaš kako si baso, razbacio se parama ovdje, ne znam, ono, da li si delio nekom s kim nisi dobar, tako da potenciraš neku priču, pritom opet si krenuo da pričaš kako nešto nije bilo i sad to baš uvraćaš u foliju, a to sve radiš sutrada nakon tih žurki. Znači ti sutra nakon žurke kažeš nešto nije bilo ili jeste imaš svoje neko mišljenje. Ja sam ti rekao, ja ne opravdavam Teodoru što je ona to uzela, ali ona je to pokupila, ni ona žela tebi da ukrade, ona da želi nešto ti ukrade, do sad bi ti ukrala hranu. Niči, tako je, nego ja ne želim da pričam jer sve... Ne, mogu ja samo završim pa ćeš ti da ustaneš pa ćeš da pričaš. Pa imala je svoje, ali samo sam tako mislila.